Nikola Nikolov iz Skoplja nam dolazi, iz Makedonije, ima 26 godina, Pariske kapije, Harižinović, prva pesma koju nam donosi ovaj momak. Ja ga se ne sećam od ranije, da li je bio ili nije bio, a nemam nikoga ni da prošuvam. Mislim, sam sam. U gradu ljubavi lako se zavoli, to su mi rekli svi kad su me pratili. Sa drugom kraj selene, kroz neko vreme, mislio sam da ću te preboleti. O gradu ljubavi kazna je biti sam, dok drugi ljube se, a meni ne da se. Jer srce prokleto samo tebe traži, a do tebe povratna ne važi. Dao bih sve pariške kapije za onu staru ispred tvoje avlije, i samo ja bi vratit ću se pešice odavere do tvoje ulice. Parkove i svjetla velikog Pariza, taman da je svaka od nje kao Mona Lisa. Ja sve to menjao bi za hiljade koraka koji vode do tvoga sokaka. Nema za sad nijedan glas. A nema, ima panik u stvari od Bosanca. Nema ništa. Majko od tvoga veselja, tako zove pesmu. Žabo Šalić u pitanju. Druga pesma. Od malena ja sam s njom ispričao leta. Život nas Viki! Je odnio na dve strane sveta. 1, 2, 3, 4, 5. Ti si koji je kriv, pa krivi. Nije dobar niz, nije nikako, ne dopada nam se ništa ovo što se večeras dešava. Ne znamo zašto je to tako, do treme, do kvaliteta, kako god pevao nam je Nikola Nikolov, Skoplje, Makedonija. Nikolov Nikolo, čemu si se ti nadao da će biti kako? Nisam znao kako će biti, ja sam pjevao kako... Znaš i umeš. Da, tako je. Dobro, a trema? Je li malo to... Imam malo trema, da. Spustila ja taj kritik. Ja mislim da je to normalno, ali... Da. Evo mislim, da ima šta će ti oni da, reći. Mislim da nema ovde šta da diskutujemo. Sve je jasno, Sada. Nije, nije, nije bio dobar pogrešan odabir pesama i da, to je to. Da, Džinović i Šabat. Ma pesme su dobre, nego prosto dikcija, sve, ništa. To baš Džinović i Šaban, uzeo si dva najveća muška pevača, bukvalno. A to uopšte nije tvoj stil? Da. Uopšte nigdje nisi potrefio onako kako... Inače, Mili zna koji je tvoj stil, pošto te nikad nije vidio. Ja, na primjer, bi njega stavio... Mili, njuši to. Šerifa. Šerifa, bro. Ništa, druže, to je to, idemo dalje. Srećan put, hvala ti. Mnogo sreće. Ovim stepenicama... pozadio, dakle si i došao i slobodno pozovi narednog kandidata, očekujemo ga, bit će odmah uvezan i aplauz za sve to i valjda će se kod ovog narednog nekako kockice poklopiti, mi iskreno to od srca želimo.